Drage moje device, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo device. Kakve to poruke i energije, nadamo se odlične, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već, device, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svaku devicu koja bude gledala ovaj video. Ako ovo ne bude vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak, mjesec i za Veneru. Možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja uvek kažem za partnera devicu, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. I vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene, da mi to znate. Kako ste, device? Jeste dobro? Da vidimo. Šest novčića imamo ovdje, stiže pomoć, stiže dobar savjet, isto tako, znači ovdje, vi koji imate neku situaciju, vi koji čak možda trebate financijsku pomoć, stiže financijska pomoć, da znate. Ovo je sad nešto specifično za ostale, ako vam je potrebno savjet od neke osobe, pomoć od neke osobe, bilo kakva to da jeste, ili će neko vas to sve da traži, uvek mogu biti uloge, znači zamenjene, ali ovdje, to sam prvo ovdje osjetila, stiže pomoć, stiže, znači bilo kakva da jeste, ok. Vi koji ste novi, da znate, ovo čitanje naravno, znači može da bude vezano za ljubav, ali može isto tako da bude vezano za posao, karijeru ili bilo koji drugi odnos ili situaciju. I uvek mogu biti uloge zamenjene, da mi isto tako znate. Vi koji čekate da neko popravi situaciju, neka osoba koja je sve znači upropastila, koja je bila mnogo sebična, znači, ali osjećam iz nezlobnih namjera. Kao da nije neko bio svestan gdje je pogrešio, kako je bio sebičan. To ovdje sam osjetila. Očekujte da, ako je to vaš slučaj, ili ako ste to vi radili, device, znači očekujte da ovdje neko sada da mu klikne gdje je pogrešio i da želi da popravi, ispravi situaciju. Ovo je zemljana energija, možda imate posla sa drugom devicom, sa jarcem ili sa bikom. Carica imamo ovdje, ha, da ste vi u energiji carice ili imate neku takvu osobu u vašem životu, znači osoba koja je mnogo mudra, koja je mnogo pametna, uspešna, moćna, vrlo moguće radi za sebe, financijski dobrostojeća, znači ima veliki ugled, poštovanje, isto tako, znači, ali isto tako, šta je, ko što sam rekla za neko od vas, da li će ta carica da vam pomogne sa nekim savjetom ili car, pogotovo ženska energija? Vi znate, ok, ili ste vi u toj energiji, uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom, da li za neke od vas, vi koji imate takvu osobu, ženska osoba je u pitanju, u vašem okruženju, da li ste nesvesno, nenamerno nešto pogrešno uradili, pa ćete to da vam klikne, pa ćete tu, znači sada htjeti da ispravite situaciju. Za neke od vas, imamo i tu situaciju, molim vas, ovo čak može da bude majka. Ok, znači šefica, starija sestra, bilo kako bilo. Što imamo ovdje? 10 štapa, aha, mnogo. Isto tako, što je dobro kod ove karte 10 štapa? Bliži se kraj mnogo stresnog perioda, nekog velikog izazova, problema, neki teret ovdje. Za neka od vas, ovo je specifično što ću da kažem, vi koji nosite emotivni prtljak, predugo, teret, predugo, imate neku žensku energiju koja je mnogo mudra, ima životno iskustvo, mnogo je intuitivna. Ta osoba će da vam pomogne da spustite taj, znači, prtljak, da konačno se oslobodite i da konačno počnete da živite. Da li čak za nekad vas možda vidite terapije, zašto da ne, molim vas, to nije sramota. Ili ako imate u svom okruženju takvu osobu, ženska osoba je u pitanju definitivno. Spustite taj prtljak, znači, a kao da se ovdje, dobro znate, pre, ok, spustit ću ja prtljak, ali onda će da postane gadno, pošto moram da se suočim sa sobom, a to je najteže. Lako se sa drugom osobom suočiti, sa sobom se najteže suočiti. Biće gadno, pošto ego, strah, znate kad počne, znači ono, nije jednostavno, ali samo vi slušajte ovu osobu. Ta osoba može da vam pomogne, čak možda neka fobija da je u pitanju ili slično.
Okay, neki strah, neko pogrešno uverenje u vezi vas, nešto lično što vučete iz detinjstva, isto tako znači čak iz prošlih života za neka od vas, mnogo je nešto jako, neko uverenje, stav u vama. I ta osoba može tu da vam pomogne. Okay. Evo vidite, zmač imamo ovdje i obešeni. Ja, jeste vi za nekad vas imali prekid sa nekom osobom? Isto tako, pa neko želi novi početak. Nekome sada će da klikne gdje je pogrešio. Kraljica štapa, uvan lav strelac. Aha. Neko neće da vas ovdje ostavi na miru. A snovčića konkretna ponuda imamo ovdje. Novi početak, nešto mnogo bolje. Neko vas vidi i vas. Ovo je sad znači emotivni partner. Vrlo moguće da je neko nešto zeznuo, nema komunikacije već jedno vrijeme ili vrlo malo komunikacije. Ta osoba želi znači novi početak sa vama, da znate, ok? Kralj mača. Ko je taj kralj mača? Imamo ovdje znači vaga, blizanac, vodolija. Neka osoba koja mnogo, mnogo razmišlja, koja se vodi razumom, a ne intuicijom, nije povezana sa sobom, znači ovdje sve ide logikom. I sve unapred smišlja. Kako će, svaki korak im je smišljen unapred. Ko je taj kralj mača? Aha, četiri mačeva imamo ovdje. Da li je malo, znači ovdje, sedam pehara, šta je ovo? Imate dve opcije. Jer ovdje ima neko dve opcije, čak i više. Znači, šta se ovdje dešava? Da li trenutno vam je taj kralj mača ovdje neko? Ko što sam rekla, sve radi, sve ima strategije. Znači, sve mu je u tome uživa. Vodite računa, ko je taj? Znači, ili ta, možda bude ženska. Vrlo moguće da trenutno ne pričate sa tom osobom, ili je vrlo malo komunikacije, ili čak možda znači niste fizički zajedno, par dana, neko se povukao, ili možda negdje otputovao, ili slično, i vi nikad ne znate na čemu ste sa tom osobom. Znači, uvijek vas ostavi sa mnogo pitanja. I to baš nije najzdraviji odnos. Kad ti uvijek se pitaš kako ovo, kako ono, to je znači alarm. Vodite računa, ok? Poslušajte svoju intuiciju. Ajmo, kralj mača, da ga pokrijemo. Šta hoće taj? Vrlo moguće da je mnogo inteligentna ta osoba, ne moguće nego jeste. Ali ne sviđa mi se, znači, šta ovdje osjećam kad ste vi u pitanju, kogoda je ta osoba za vas, ne mora da bude uopšte samo ljubavni partner. Kad ste vi u pitanju, znači, kao da sve radi smišljeno. To im je zabavno, to im je izazov, ono to voli. Ona, ta osoba već ima pet narednih koraka unapred smišljeno kako će, šta će sa vama. Pošto mnogo vas je pročitala, provalila i tačno zna šta, na šta ste slabi. Ovo mi se ne sviđa. Ovo mi malo smrdi na narcisa. Vodite računa, ok? Kogod da je ta osoba, znači, pošto vidite vas, uvek. Pogotovo mi se ovo ne sviđa, što namjerno vas ostavi u konfuziji. I to nije u redu. To nije u redu. Znači, vodite računa. Spavajte. Da li u zadnje vrijeme ne možete da spavate? Spavajte. Znači, odmorite se dobro. Posvetite se svom zdravlju. Isto tako, kao da ste malo zapostavili spavanje pre svega zbog ove cele situacije. Ili uopšte ne možete da spavate. Izgubili ste san. Ili mir unutarnji. Evo, ovo mi se sve ne sviđa. Vodite računa. Ali kao da ovdje sada ovo, osjećam totalno drugu energiju, znači nego kad smo započeli čitanje. Ovo nije ista osoba i tamo ono nije ista osoba. Različite su energije. Ovo je sad nešto drugo ovdje. Okay. Ajmo, kralj mača. Paš, pehara imamo ovdje, izvinenje. Da, vidite, to radi. Gore, dole. I to im je uzbudljivo. Gore, podigne vas posve gore. Evo, narcis. I onda vas začepatne dole. Znači, evo, 10 mačeva. Izdaja. I onda opet, pošto im je i izazov, znači onda, da vas opet podigne, da vas opet pridobije, da se opet pomirite. To im je izazov. Ovo je lovac. On voli da lovi. Znači, takva osoba je u pitanju. Ako ima, brzo im dosadi. Narcis. Dva, aha, da, imamo ovdje, znači, hrani se na taj način, znači da u vama budi nesigurnost, pošto onda je on siguran, kako,
kakav sam frajer, vidi kako je sad nesigurna zbog mene. E, baš si veliki frajer, majko mu, znači, ili ako je ženska osoba u pitanju, isto. E, definitivno. I onda je izazov im je to, nakon što su vam uradili 10 mačeva, izdaja, ovo je ružno. Ova osoba, znači, vidite ovdje, srce, mač. Ovo mi se ništa ne sviđa. Molim vas, budite oprezni sa ovom osobom, kogoda je ta osoba za vas. Ok? Opšte ne mora da bude ljubav u pitanju. Bilo ko, neko iz familije, na poslu, vi dobro znate. E, znači, onda im je izazov. Kako ponovo da im verujete, da im se otvorite. Vodite računa, molim vas. Znam, sad sam već dosadna sa vodite računa, ali oprez. Pošto ova osoba je namazana svim bojama. Niste imali još posla sa ovakvom osobom kao što je ovo. Samo da znate. E, ili čak vi koji možda već duže vremena imate posla sa tom osobom, nije neko novi, nego ono. E, tek sada, kao da tek sada, znači, otkrivate pravo pravcato lice. Do sada su samo male deliće pokazivali. A sada, ovdje se nešto izdešavalo, 10 mačeva. I sada im je izazov kako ponovo da im verujete. Da kako ponovo da povrate vaše povjerenje, molim vas. Evo, čičak, ne ideš nigde. Da, da, mnogo je ljubomorna, posesivna, znači isto tako, i mnogo sebična, mnogo tvrdoglava, zatvorena, totalno mi je srčana čakra, uopšte ne znaju šta je to. Dobro, neću da budem opet brutalna, znači, ovdje sve prazno, prazno, zablokirano sve. Znači, molim vas. Samo im je strategija, samo melje, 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 melje. Nema emocija, nego to im je igra. Ok, sad sam te povredio, sad si zbog mene nesigurna, sad sam ja frajer, ili ako je ženska u pitanju, ajde sad da mi je opet izazov. Znači, koliko ono, znate, uopšte vas ne posmatra kao ljudsko biće, ni vas, ni nikoga drugoga. Bože, kako je ovo čitanje, device, šta ja ovdje, znači, osjećam. Nego, sada mi je izazov kako ćeš opet da mi se otvoriš, kako ćeš opet da mi veruješ. A ja znam da sam toliki frajer, da ja to mogu da uradim, da mi opet veruješ. Evo, molim vas, pustite vi, znači, šta sad ja ovdje pričam. Vi dobro znate, ako ja ovo pričam vama, vi sve osjećate. Ova osoba je namazana svim bojama što postoje. Znači sve nijanse, sive, imamo ovdje, znači sve. E, ili svih ostalih boja, zajedno. Ovo je znači master manipulator. E, čeka vas odluka. Da li ćete, čak možda će da se sad izvine što vas je povredila, a jeste. Ili za nekada vas dalje prvi puta pokušavala nešto da uradi pa da vidi kako ćete vi da reagirate. Da li imamo i tu situaciju, znači za neka od vas. Čeka vas odluka, poslušajte svoju intuiciju. Ne njih. Ok, svoju intuiciju. Ako nešto u stomaku će da vam, pošto sada će opet da medi, sada će opet da bude divna, da se izvinjava. Ako vam u stomaku neki čudan osjećaj, verujte. Verujte, znači, ili barem budite oprezni. Ok, nemojte da se otvarate ovoj osobi, znači, pošto, ništa mi se ovo ne sviđa. 4 mačeva. Vi koji neki zdravstveni problem ste imali, znači, upravo sam htjela to da izgovorim, znači, konačno da sredite taj zdravstveni problem. Konačno, mnogo bolji, stabilniji period pred vama, da znate, ok? Čemo ovdje? 3, vrlo moguće i na poslu, neki novi predlog, projekat, novi ponuđen saradnja, novi posao. Znači, ovdje, isto tako, znači, za neke od vas, vi koji ste duže vremena bez posla, ima da nađete posao, da znate. Dobre vesti stižu. Vi koji čekate vezano za novac, za posao, za karijeru, neke vesti stižu, vesti, da znate. Mnogo dobro nešto. Kočija, čak možda nešto vezano i za kola, neke vesti vezano za kola. Sad nije baš najbolje kupovati nova kola. E, ukoliko nemate, znači ukoliko imate retrogradni Merkur u natalu, u redu. A ako nemate retrogradni Merkur u natalu, molim vas sad čekajte da prođe to čudo više. Do 28. augusta traje. Ok? Vi koji, znači, na poslu čekate ili vezano za novac, karijeru, odgovor, vesti ili slično, znači nešto mnogo dobro. Ovo je pobjeda, znači ovo je uspjeh, ovo je napredovanje, ovo je prestiž, isto tako znači nešto mnogo, mnogo dobro. As novčića. Neka nova vrata vam se otvaraju, fantastična. Kada je posao, novac, karijera u pitanju. Vi koji ste bez posla, taj period se bliži kraju, da znate. 7 pehara još.
Aha, vidite, sad ovo, ali i vi, ja vam kažem, vi ste izgubili san zbog ove osobe i to je prvi pokazatelj da ste u toksičnoj vezi. Kad vi ne spavate, kad ne možete da spavate, znači, ali to namjerno ova osoba radi, pošto onda si misli, u koji sam frajer, kakav utjecaj imam na ljude. Ali ne utjecaj da budete vi srećni, nego negativno, pa devet mačeva. Ova osoba ima ozbiljni poremećaj. Definitivno. Šta mu ovdje? Aha, pa kako ću sada da... Aha, a sada oni ne mogu da spavaju. Aha, ovdje neko je pokušavao da vas buni. Da vas napravi budalom, da izvinete, da počnete da znači, sumnjate u svoj razum. I sada, vrlo moguće, znači, da su se ovdje sada uloge zamenile, ne da oni sumnjaju, znači, ne, oni sad znaju što su oni radili, nego strah, pre vi niste mogli spavati, u tom smislu, sad oni ne mogu da spavaju, pošto znaju da neće biti baš jednostavno da vas vrate, da opet im se otvorite, a to, aha, pokušavat će kroz seks, da znate, vi koji ste, da vas zavedu, da znači, pošto, evo tako ćete da prepoznate, imate fenomenalni seksualni život sa ovom osobom, znači, rijetko da ti se to desi ili možda čak i nikad pre do sada niste nešto tako doživjeli kroz tu energiju će pokušavati znači sa vama za većinom od vas ako to nije, ako čak vi niste seksualni tip, znači ima i takvih ljudi to vam uopšte nije bitno, niti niste znači takva osoba. Ok, ima nas različiti, znači ako ste to vi, ova osoba tačno zna šta je vaša strast u vezi čega ste strastveni i tu na tu znači će tu na taj okidač će da pritiska kad ste vi na tu dugme će da pritiska kad ste vi u pitanju. Ova osoba tačno zna na šta ste slabi, šta je vaša strast, znači da li je to bilo što možda bude kućni ljubimac, pa vam donese novog kućnog ljubimca, primjer, bilo šta može da bude, ok? Aha, kraljica štapa imamo ovdje. Verujte vi sebi. Sebi verujte. Svoj intuiciji, ne njima. Ovo mi se ništa ne sviđa. Dve ove, 17 minuta. Odmorite. Da, ova osoba se posle iscrpala. Odmorite. Ili ovo tek sve dolazi. Sve što sam pričala, tek sve dolazi. Ali onda vi znate da je to tako. Osjećate. Odmorite. Naspavajte se. Device. Aha, evo, vazduh. Nekad vas imate posla sa vazdušnim znakom Vaga, Blizanac, Vodolija. Ili ta osoba ima negdje na talu podznak Mjesec Venera. Vrlo moguće da ima potrebu da vas pravi ljubomornima. Sve zbog toga da bi se vi nesigurno osjećali. Pa divan čovjek ili žena, je li tako? Očekujte razgovor ovdje. Aha, evo, znači, evo, to je to što ja pričam. Veruj sebi, ne njima. Svoje intuiciji, ne njima. Ok. Ovo je danas kao neće lično čitanje. Ajmo, posao, novac, karijera. Što je ovo? Znači, cursed career ovdje se okrenulo. Da li ovdje neko planira da menja posao, karijeru uskoro? Evo, investiraj u deonice, u znači, sebe, u edukaciju, u posao, bilo kako bilo, ali investiraj nazad u posao, znači, vi već znate, ok? Šta imamo ovdje? Money magnet imamo ovdje, evo, znači, magnet ste za novac, bome, ima da se lepi novac za vas. Aha, ali neće da se ništa zalepi ako nećete da odradite svoj deo posla, ok? Device, znači, akcija, ajmo dvije ove, u stvari jedno, mi dvije. Dve su vam iskočile, eto, nisam ja tek tako rekla dve. Sviđa mi se kako me postavljaš na moje mjesto, evo to je mi trebalo narcisu. Kada to zaslužim, zato te poštujem još više. Nema te prepreke koju nećemo da prevaziđemo. Ova osoba mnogo vešto priča, vodite računa. Ok, sada ste im izazov, pošto želi ponovo da se otvorite, ponovo da ima vaše povjerenje, da bi ponovo onda vas... spustila, pa bi vas ponovo uzdigla, to je njihovo, znači to je njihovo. Samo ti možeš da probudiš u meni toliku želju i strast. Vrlo moguće da samo oni mogu da probude, znači i da će da igraju na tu kartu, ko što sam ja i rekla. Ajmo jednu ovu.
dobre stvari će da se dese. Dobre stvari će da vas čekaju ovdje. Verujte, vidite ovdje pun mjesec. Your actions, someone is watching ovdje piše. Aha, ova osoba vas špionira 24/7, samo da znate. Molim vas, samo slušajte svoju intuiciju i bit će sve u redu. Ali niste vi ovdje naivni, pošto evo postavljate ih na njihovo mjesto. Sad ste im zato izazov, zato znaju da neće biti mnogo jednostavno da vas ponovo znači obrlate. Samo vi pametno, mudro ko što vi jeste. Okay? To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Ja vam želim lijep dan, uživajte i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.